Vagona prošao je pored posmatrača za 12 sekundi. Koliko kilometara prelazi na sat ako je dužina svakog vagona 16 metara? Više, brate, A dobro, dva laka. Kakve veze ima dužina vagona sa kilometrima na sat, brate, milijen? Evo, opet ću ti pročitati pitanje, skoncentriši se. Dobro. Voz sa 9 vagona prošao je pored posmatrača za 12 sekundi. A, 12 sekundi. Koliko kilometara prelazi na sat, ako je dužina svakog vagona 16 metara? Samo je bitna dužina kurca, ostalo sve ne brinje. A ko se neće smijet kuću, dobro je. Ima da platu za cigarama. Ovo se čini možda kao malo teže, zapravo složenije pitanje. Ono što ste se najnevišno zelo. Da bismo stigli do odgovora, potrebno je, čini mi se, izvršiti neke računske operacije. 12 sekundi. Može li maj da bude rođendan umjesto u petak, u ponedeljak? Ali molim te još jednom, samo da vidim, da probam. Evo, pročitat ću ti još jednom pa da dobijemo odgovor i da krenemo dalje. A da imam na papiru, to bi mi bilo lakše nego ovako, samo da uporedim i da vidim gde su te neke začkoljice koje mi ne odgovaraju, jer tako kad mi pročitaš... Pratite začkoljice u mom glasu. Onda mi proleti samo kroz glavu. Voz sa 9 vagona prošao je pored posmatrača za 12 sekundi. Koliko kilometara prelazi na sat, ako je dužina svakog vagona 16 metara? Uvete posmatrača da ga iskaramo. Ako je čire na ugalj, onda zavisi koji je. Ako je IC voz, on ide burazirom strašno brzo. Da. Ako je japanski voz, on ide sam. Ako je oros mašinovođa, jes. Koliko je minuta potrebno? Dužina celog vagona je... Edo, molim te, daj sučnu analizu kao malo. Puta 9, je li tako? Znači 6 puta 54, 144, 12 sekundi. Reklame. A posmatrač je žena. Brzina osvjetlosti u razredu. Ma, nemam pojma, znači mnogo je to sad... Marko, rupi boj. Mnogo stvari moram da uzmem u obzir, a sekunde na televiziji prolaze. Koliko na sat on može da ide, da je jedino da lupim opet nešto. A, lupim, Marko. Tražimo odgovor. Lupi, Marko, jer boli te kurac. Evo da će da pogodi sada kad lupi, ne sad ovo. Duljaj! Prepostavljam da nemaš odgovor. Nemam. Tačan odgovor je 43 kilometara i 200 metara. Idemo dalje. 43 kilometra i 200 metara na sat. To je odgovor. Ukupno, kada se sve izračuna, postoji tu kao odgovor čitava računska operacija, ali da ne gubimo vreme, budući da već... Pa ne, ja ne znam gde da računam te tolike. Nisi dao tačan odgovor. To kroz decimale treba da računam ovde. A u glavi, neka fala. Možda se bolje snalaziš sa slikama. Hajde da vidimo. Koji brojevi slede u poslednjoj domini? Šta kaže? Zumiraj mlađinu glavu, gospodine. Evo, Ivana Krunić tu. Ja vidim sve čovječe. Vidim ovcu žutu. Nije, pogodio. Ide ga, ovo ga ide. Mozga Marko, mozgaju i zadrugari. Međutim, danas je sve na Marku. Može li oros da ode ikako, Darko? Od Markovih tačnih, odnosno netačnih odgovora, zavisi to
li će i na koji način raspolagati novcem naredne nedelje svi zadrugari, da li će uopšte imati novca i ukoliko budu imali, koliki će to iznos biti? Lako odade prdit kraj. Dva puta po jedan. Donesi maki po pet glava, dobro je. Top je. Ovo je jeketaš domine, jer fali jeketaš. Vodite Davida tamo da razvalimo dominove. Dakle, pitanje na koje želimo da dobijemo odgovor jeste koji brojevi slede u poslednjoj domini? Znači, dva... Može li tajni džoker Ermina da ode da piše na njemačkom? Napravite njemački kviz s austrijskom bazom podataka. Da Ermina razvali to sa svojim šundigumen. Ovo dva dole. Prekida tu na krvi. Ja, majko, mene. Maksimalno je. A hoćete da budete integrati? Gore, dva dole. Dva gore, a gore. Tata je najpametniji. Normalno. Bolje biti budala sto puta. Ko mi kaže da sam pametan, ja ću vas možda nožem. Da je duplo prazno, jel? Tako da znate, kraj. A što? Jeketaš, jeketaš. Da li imamo odgovor? Važno, treba držati jedno pitanje do čet popodne, boli ga možda ima prosto razmišljati. Slike su mi zanimljivije. Dobro. To je definitivno. Jer makar imam tu ovako ispred sebe, a ovo pročitaš i bukvalno mi prođe. Ne obratim pažnju, to je problem. Ne zadržava se informacija. Ne zadržava se informacija. Ovako opet mogu malo i da mozgam, stvarno, da razmišljam. Ovo mi je interesantnije. Ajde, Mare, pogodi ovo čovječe. A ko pogodi, imamo pet glava. Pet, ništa. Dva, četiri. Duplo golo, Mare! Čekaj. Tu je. Ajde. Pa, ovdje je razlika, razlika je sigurno dva manje. Samo da vidim koji je broj u prvoj kockici. Znam da je ovo je manje dva. Samo da vidim koji je kec. Tako bi trebalo. Možda mini žirko izgledi brzo. 4-1. Marko se vodi nekom svojom logikom. Vidjet ćemo kada nam bude dao odgovor da li je ta logika bila ispravna. Dobro, je li tačno da je ovo manje dva od ovog? Ajde. Ne mogu da ti dam hint. Znači, potrebni su nam brojevi koji slede. A samo da vidim koji je u prvoj kocki. Pet. Dva. Janjušeća dajte. Jedan. Da ubaci trojku. Šest. Tri. Vidim i zadrugari su se dubili i oni mozgaju i njima je stalo do toga da naredne nedelje uživaju u izobilju. Ali vidjet ćemo da li će to biti tako ili ne. Sve nama. Oni nas vide. Teatr. Pet. Ne, pa bolje je bila soba crna ko čumur. O, čao Milice Dugalić, haj! Šta? Jo! Vidi Gavića kao da vari nešto. Kao da je varilac. Četiri,
ljudi, da smo htjeli da pogodimo darbi balone da igramo. Marko, da li imamo odgovor? Gospodo, da su cijeli da jedemo, da duvamo balone i da skačemo onaj... Evo, brzo ćemo. Da. A će nas past Majin rođena taki i pošalj svega. Majo, svi te volimo, Majo, da sve ti opoštujemo. Svi te volimo, Majo. Dakle, imamo niz domina. Potreban nam je odgovor na pitanje koji brojevi slede u posljednjoj domini. Koji su to brojevi, Marko? Domini? Ja uopšte nisam imao da su to domine u glavi. Znaš ti to? Kako nisi imao? Života mi. Znaš šta sam imao u glavi? Pa rekao sam ti 7 puta i pritom imaš i nasrta. Ja tek sad vidim da piše domine. Dobro jutro. Života mi. Evo, mislio sam da su to kockice one. Znaš, kao bacaš kockice i 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marko, sve ti je bilo pred očima od starta. Samo se skoncentriš. U pravu si, ali shvataš ti koliko ja nemam koncentracije. Znači, tek sad vidim da su to domine u stvari. Za sve koji niste znali, ovo što sada vidite na papiru jesu domine. Domine. Dakle, pitanje glasi koji brojevi slede u posljednjoj domini? Domine nikad nisam igrao, nemam pojma, mislim. Čekaj, ajde, ja sad totalno... Dobro, možda ćeš biti sreće. Totalno sam... Možda ćeš imati sreću, možda ne. Pa da, jedino neka sreća, puka i nešto, ne znam. Ajde da vidimo. Šta sam rekao, ovaj sigurno dva manje, je li tako? Znači to sam rekao, dva manje, ovaj donji. I da lupim koji je ovaj gornji, ajde neka bude... Dakle, koja su to dva broja? Ma lupiću. Neka bude ovaj donji. Dva četiri, dva ništa. Ma... koja su dva broja? Neka bude... A uopšte nisam imao domine u glavi, znaš ti to? Žao mi je. Da. Jebaš nas ovdje, jeba na majku, kaži. Neka bude, neka bude, neka bude, neka bude. Ajde, da čujemo. Da lupimo... I da nastavimo dalje? Da nastavimo dalje i da lupimo... 3-1, ajde. To nije tačan odgovor. Tačan odgovor je 1 i 6. To su brojevi koji slede. Idemo dalje. Možda će ti ovo lakše doći i možda ćeš u ovom odgovoru biti uspešniji. Imamo skijaša Ivicu. Kako? Imamo skijaša Ivicu. Ivica Kostavić. Skijaš Ivica. Krenuo je na skijanje, ali je zaboravio čarape. Vratio se u sobu, međutim, svetlo ne radi. Nema veze, pošto Ivica zna da u fioci ima 10 pari belih, 10 pari crnih i 11 pari zelenih čarapa. Ali sve su izmešane. Koliko čarapa Ivica mora uzeti kako bi bio siguran da će imati najmanje jedan par iste boje? Koliko još ima pitanja? Ima ti neko, koliko je pogodio? Koliko je Marko pogodio pitanja? Koliko je pogodio pitanja, bolim kuda za čarapeva? Koliko čarapa bi morao da uzme da bi imao jedan par? Da će imati najmanje jedan par iste boje, da. Koliko čarapa mora iz fioke da uzme? Znači, ako uzme dve čarape, ne mora znači. Ako uzme tri čarape, opet ne mora znači. Znači, minimum mu treba 4 čarape da uzme da bi imao jedan par. Kako je za predsjednika? 4. To je tačan odgovor. Evo, zvaničan odgovor glasi, uprkos broju čarapa u fioci, postoje samo 3 boje. Tako da ako Ivica uzme 4 čarape, sigurno će imati jedan par iste boje. Imamo novu sliku za tebe. S
sliku broj 4. Dobro, obrati pažnju. Pitanje za tebe glasi: koja figura odgovara upražnjenom mestu? Dakle, u ponudi imamo 6 figura. Jednu treba da stavimo u ovaj prvi red. Koja odgovara upražnjenom mestu? Bravo, inženjer. Sve kako inženjer zna, a? Šest. Treba bi da je šestica, ali polako, bre, Darko, bre, brate, sad sam ustao, bre, brate. Ma šestica, briga me. To je odgovor je figura broj 6. Da. To je tačan odgovor. Idemo dalje, Marko. Slušaj ovako. I dobro se koncentriši. Stari Beduin je na samrti pozvao svoja 3 sina uz postelju i rekao im: ostavljam vam 17 kamila u nasledstvo, s tim da ih podelite ovako. Najstarijem od vas pripada polovina ukupnog broja kamila, srednjem 1/3, a najmlađem 1/9. Kako sinovi nisu uspeli da podele kamile prema očevim željama, pozvali su u pomoć seoskog mudraca. Mudrac je podelio braći kamile tačno kako je njihov preminuli otac zahtevao. Kako je on to izveo? Mora preći na pola, da. Mora je steći na pola kamile, ne može 17 na pola. Ne može 17 ni trećina. Nema ni polovine, 17 nema ni polovinu. Ne, 17 nema ni polovinu ni trećinu. Ne možeš podijeliti nikad ništa. 8,5, ne može 17, nema polovinu trećinu, nema ništa. Dakle, imamo Beduina, imamo kamile, imamo sinove koji se bore za to nasledstvo. Međutim, Beduin koji umire kaže mora biti ovako, ovako i ovako. Kako su oni uspeli? Oni nisu uspeli to da izvedu. Ma Lupiću, najstarijem sinu je dao 9 kamila, ovom srednjem, je li tako, 6 i ovom šta mu je ostalo, 2 kamile, dosta puno kamila. Ja ću pročitati odgovor. Mudrac je dojahao ka braći na svoje kamili i priključio se njihovim kamilama, tako da je tada bilo zajedno 18 kamila. Pa da, 18 sam ja računao. Najstariji brat ih je onda uzeo polovinu, odnosno 9, srednji 1/3, odnosno 6, a najmlađi 1/9. To su 2 kamile, zatim je mudrac seo na svoju kamilu i odjahao. Sve sam odgovorio. 6, 9 i 2. To je tačan odgovor. Bravo. Idemo dalje, Marko. E, slušaj sad. Sad je u pitanju stari zadatak. Ovaj poznati stari zadatak koji se pominje u spisima još iz 8. veka. Tako da, dobro obrati pažnju. Seljak je trebalo da preveze preko reke vuka, kozu i kupus. U čamac je mogao da stane samo čovek, a s njim ili vuk, ili koza, ili kupus. Ako ostavi vuka samog s kozom, vuk će je pojesti. A ako ostavi kozu sa kupusom, koza će pojesti kupus. Kada je seljak s njima, niko nikoga ne jede. No, seljak ih je svo troje uspešno prebacio na drugu obalu. Kako je to uspelo? Koga imamo? Kupus, kozu i vuka. Vuka. Pa prvo prebaci kupus, pa onda prebaci vuka, pa onda se vrati po kozu. Koga prvo prebacuje? Vuk neće da pojede kupus. Znači, prvo prebaci
Kako prvo kozu, ne? Kupus. A kupus je jedino što neće da jede. Pa se vrati po vuka, pa prebaci vuka. I onda prebaci ovcu. Je li tako ili kozu, kako se zove? To nije tačno. Nije, a? Seljak je prvo preneo ovcu u čamcu, a ostavio vuka i kupus. Zatim je preneo vuka, ali u čamcu sa sobom poveo ovcu natrag. Zatim je preneo kupus i na kraju je vratio ovcu na drugu obor. Stvarno, ovo... Ja ne. Imamo novu sliku za tebe. Slika broj 5. Treba da se dokaže da je taksista. Da prenosi kupus i kozu. Marko, dobro, obrati pažnju. Pitanje za tebe glasi koja figura odgovara upražnjeno mesto? Dakle, imamo u ponudi 8 figura. Nama je potrebna jedna koja će ti doneti još jedan poen i tačan odgovor. Jedna čije mesto baš ovde. Ajde, Marko, ovo je ovo jednostavno. Ova crna rupa, ova. Mora Marko da srkne još malo kafe. Možda će mu to pomoći, možda ne. Vidjet ćemo. Opa, čekaj, zemlji malo. Ajde, imamo. Jel, može ovako, zbog režije, može, a? Čini mi se da je za sada sve okej. Dobro. It's okej. Znači, ovde imamo kontrast koji je pravno. Dobro, tačka, tačka, krug. U sredini je sigurno belo. To je, znači, ovo, ovo, ovo. Znači, imamo 5, 7, 3, 1 za sada. Četvorka. Četiri, četiri. Četvorka. A pošto logika tu ne stanuje, bit će što drugo. Ne, mora neki biti lagi, da. Trebalo bi da je sedmica, ali samo polako, čekaj, samo da... Ajde, polako. Trebalo bi da samo da provjerim. Ljudi, ljudi, vidite ove dvije, evo, vidite ovo, ne može ova ovo da bude četvorka, imaš dvije logike. Ako se spoje... Boji dijagonalu, brate, prva i srednja dobe četvorku. Ako imamo to, to, znači kontrast. Oroze, pogodi nešta, te ne pogodi manjem u glavu odlično. Ne znam ništa. Pogodi nešta, jebo. Šta si išlo u školu kod privatnika, se zvučio ti je ta fakultet? Nije sedmica. U Batočini, gdje? Ja, konovar, pa zna zemljače nešta. Ovo, ja mislim da je kec. Pa jebo te, pogodi nešta, to je. Ajde, Marko, lupi, boli te. Onako ćemo se svađati kad dođeš. I zadrugari, čini mi se, pokušavaju da dođu do tačnog odgovora i do rešenja. Međutim, ovde tražimo rešenja i odgovore od tebe. Sve je, Marko, danas na tebi. Ma, sedmica, neću, brate, baš mi briga. Ajde, oko. Znači, figura broj 7, nažalost, nije tačan odgovor. Reč je o figuri broj 5. Broj 5. Idemo dalje. Zadatak nosi naziv dužina voza.